proces je jako težak. Ja volim što sam borac, zato što mi daje slobodu. Zato što nikad u životu nisam doživeo da dođem u neku prostoriju da se osjećam nesigurno. Znači, izgradio sam svoj karakter do te mere da ne znam šta može da me poremeti. Takođe, ovaj sport će vam pružiti razne izazove, testirat ćete sebe gde nećete moći, ali takođe i u ovom sportu postoje neke stvari, kao što su, na primer, povrede, kao što su, na primer, ovo sada što ja radim. Znači, meni bi bilo lakše da se fokusiram samo na svoju guzicu, samo na svoj trening, da nikom ne dam intervju, da ne dođem sređen i da ne izgledam kao što me organizacija plaća i kao što organizacija zaslužuje. Znači, da sedim kući, da treniram, sve je to puno lakše, ali jednostavno to tako ne funkcioniše. Niti bi ja bio ovde da je upravo taj slučaj, niti bi ovi momci mogli da dobiju nešto od mene.